U toku je asfaltiranje na poslednjoj deonici puta Opovo-Debeljača. U pitanju je deonica od 2,2 km, trenutno se postavlja noseći sloj asfalta, zatim sledi habajući sloj i na kraju obeležavanje horizontalne i vertikalne signalizacije. Radove su obišli predsednik opštine Miloš Markov i rukovodilac Odeljenja za privredu i financije opštinske uprave Opovo Slavko Mančev. Predsednik opštine je izrazio zadovoljstvo dinamikom radova i najavio puštanje saobraćajnice u upotrebu tokom poslednje dekade novembra. Danas smo imali priliku da obiđemo gradilište na putu Opovo-Debeljača. Ovo je poslednja faza od 2,2 km gde je počelo asfaltiranje i sa velikim zadovoljstvom konstatujem da je gradilište izuzetno aktivno, veliki broj mašina je na terenu, kao izvođač radova je dao maksimum da se ovi radovi privedu u skladu sa zadatim rokovima. Očekuje se završetak radova krajem novembra, nakon toga će se početi procedura da se ovaj put stavi u upotrebu, tako da u narednom periodu možemo i očekivati da ovaj put Opovo-Debeljača postane lokalni put funkcionalan sa svom pratećom dokumentacijom, sa izvršenim radovima i da napokon naše dve opštine dodatno umrežimo sa novom putnom infrastrukturom. Tokom izvođenja radova, kao alternativa koristit će se zaobilazni atarski putevi.